Свій муматор на умова слутня. У сумраче почеше одлазити са нове građevine zidari i nadničari. Poslednji osadoše gore na skelama inženjer, glavni najstornik i majstor Naum Krstić, kičevljanin, starešina zidara iz Vilajeta. Njih trojica imađahu još nešto da se posavetuje oko nastavka radnje. Inženjer beše mlad, otresit i vrlo ljubazan čovek, najstojnik nešto stariji i brbljiv, a majstor Naum, pedalj starčića, udubljenih očiju, nekako ukočena pogleda i spora govora. Toga dana, prve subote posle Uskrsa, to je bio drugi put da njih dvojica prizivaju majstor. Prvi put, pred podne, beše nešto zapelo u nekom kutu, kroz koji trebaše sprovesti dimnjak za peći. Majstor Naum, nakon duga zagledanja, omeranja i razmišljanja, reče svoju, a inženjer odmah prihvati taj predlog, potapša čiču po ramenu i posle ručka posla mu sklenicu dobra crna vina. Doduše, Naum je doživeo više puta takvu počast za 35 godina svoga rada u Beogradu, ali niti je kada dotle imao udela na takoj ogromnoj zgradi na kojoj je radilo preko 50 zidara. Niti je kada dotle imao posla sa tako umešnim, odlučnim, upravo đavolskim inženjerom, kome je sve bilo lako, sve je išlo kako on hoće. Inženjer beše u isti mah i zakupac te nove velike zgrade, jedne od najvećih u sredini Beograda. Pri rastanku inženjer pita Naum. Jeli, majstore, koliko ti ono imaš svojih vjeletlija? 8, ja 9, gospodine. A što ne bi ti bolan uzeo još 3 puta toliko, pa da ti dam svu onu stranu? Tje, učini Naum, oprezan kao uvek. Ne znam, gospodine, morao bih videti. Što ne znaš? Ne uzdaš se, valjada, naći toliko radnika po tvoje volji. To ne kažem, ali, znaš, nisam se nikad upuštao u tako velike rabote. A mogu razmisliti. Kakve velike rabote? Sitnice. Uzmi kada ti ja kažem, a ja sam uveren da ćemo se od prve pogoditi. Sutra je nedelja. Proberi svoje ljude, a pred veče naći ćeš me ovde. I potapša ga po ramenu i pokloni mu finu cigaricu. O da, Božijeg čoveka, govoraše sam sebi Naum, nasmejan, silazeći niza skele. Ovaki žive i čine živeti, a umeju i pomamiti staru glavu. Ako, deda vidimo, deda malo razmisli. Na pločniku zastade. Svet je vrveo ulicom, kao ono subotom u to doba. Krnjeci uličnih razgovora strujahu mimo nje kao prazno zujanje. Ali dvojica stadoše iza tarabe i jedan reče. Vide li ti ovo čudo ako Boga znaš? Temelj je ovoj ogromnoj zgradi udaren prve nedelje posta, a evo, u oči Tomine nedelje, dovršiše prvi boj. Ne pamtim da se u Beogradu ovako brzo radilo. Ni ja, sinak, reče glasno stari Naum. Ali ni Beograd do sada nije imao ovakoga čidu kao što je onaj gore, inženjer. I pedalj majstora u platnenim pantalonama i platnenom kaputiću sa slamnim šeširom ogromna oboda, sastavivši ruke na krsta, uputi se lagano, kao da broji korake, udubljen u mislima, ne gledajući nikoga, ne svraćajući pažnju ni na što. Ali nakon nekoliko desetina koraka Naum najpre oseti kao neku iznemoglost u celoj snazi, pa mu srce poče jako lupati, a dah mu se prekide. Nije bio plašljivac, ali se malo uplaši. Zastade. Za trenutak prođe sve i on objasni sam sebi od čega dođe nevidovno zlo. Veli, vino suviše beše jako, brige, evo, suviše velike,
kao nikada do sad, a povrhu svega proleće je u jeku, što ja svake godine plaća. I umiren ovim razlozima nastavi svoj put i svoje računanje. Od sredine grada odakle je pošao do kraja zagrađa gde je stanovao, beše pola časa hoda i mladu hitru čoveku, a njemu doista dva puta toliko. Kad je bio na sredini puta, opet ga obuze isto zlo, nevidovno, ali jače, te posrnu. U isti mah nečija ga ruka prihvati i neko zapita. Šta je, Čiča? Nije ništa, odgovori hrabri Čičica, pribirajući se. Bog će pomoći. Nepoznati pođe s njim uporedo, držeći ga čvrsto za mišicu. A na umu se činjaše da neka čudna, silna snaga struji iz ruku nepoznatoga čoveka i prelazi u njegovo iznureno telo, te ga čisto podmlađuje. Na svaki korak osjećaše lakši, vedrije pameti, čvršće volje. Poče se otimati govoreći. Hvala, prijatelju, hvala, brate, dosta je, dobro mi je sad. Zašto ne, da te dopratim do kuće, veli čovek. Hvala ti kao rođenom sinu, veli Naum, ali nije potreba. Bolje će biti. Nastavi nekako uporno, ali veoma blago nepoznati. Ama, učini Naum i otrže se, pa mu pruži ruku rekavši. Laku noć i opet ti hvala do neba. Behu na pustu mestu, na okrugu od koga polaze nekolike ulice koji beše slabo osvetljen. Naum se zagleda u lice nepoznatoga čoveka i odmah se zbuni, bi mu nešto neprijatno. Pred njim beše loše odeven, prekrasan mladić, set na pogleda. A ti si, čini mi se, onaj što si pre neki dan tražio za nadničara. Jesi li našao posla? Mladić ne odgovori. Staješe kao čovek duboko zamišljen. Naum dodade. Pa, eto, dođi u ponedeljak. Biće posla i suviše. Laku noć. Majstor pođe lak i dobre volje, pa se okrete dovikne onome. Dođi svakako, ali onoga nestade. Nekakva dobričina, ali smete. Reče Naum u sebi, pa nastavi svoj put i svoje razmišljanja o velikom preduzeću. Pre nekoliko dana, jednoga jutra rano, taj mladi čovjek beše dočekao Nauma pred novom građevinom i zamolio ga da ga primi među nadničare. Naum ga odbi. Odbi ga surovo, jer beše ustao zle volje. Naum brzo stiže u svoj kraj iza staroga jevrejskoga groblja, gde stanuje svaka vera, po najviše tuđinski radnički svet. Bilo ih je već dosta koji su večerali, te seđahu pred kućama. Naum ih je veselo redom pozdravljao, dodajući po koju šalu. Od tih suseda bilo ih je koji su ga zvali i gazdom, jer je imao četiri kuće, upravo kućice, koje je u dugu vremenu u dokolici podigao i davao pod najem. To njegovo imanje završavalo je Momčilovu ulicu. Beše uzano, a podugačko zemljište, ograđeno, sa dve strane ređahu se pomenute zgradice, šupe, praonice. U dnu je bila njegova kuća, poveća od ostalih, sa lepim tremom na stubove. U tremu beše postavljen sto i goraše lampa. Levo i desno, pred vratima, zateče narod, kome bez razlike bio gazda. Iz trema doskaka devojčica od 5-6 godina vičući. Evo dede, evo dede. Naum je odiže i poljubi pa zapita. Kako je dedino mala? Jesi li željna dede? Žena mu, Frosina, nešto mlađa, mnogo krupnija od njega, dočeka ga pitanje. Šta je s tobom, čoveče? Tako, posao. Reče Naum trljajući ruke. Imaćeš šta čuti, ali sve je dobro, hvala Bogu, baš dobro. Ona ga pažljivo posmatraše i reče. Nešto si se izmenio u licu. Valjda si se premorio. Pa i to je, prihvati on i uđe u kuću da se umije.
Imali su dvoje dece, sina i kćer. Sin im se rodio još u Kičevu, a odrastao je u Beogradu gde je nešto i učio, ali tobože nije bio za zanat, nego kad odsluži rok, postade neki mali činovnik u slagalištu. Vladao se da ne može biti gore. Bio je odan piću i kartama, ženio se dva puta i razvodio. Ocu nije smeo na oči, nego bi svraćao kad bi znao da je mati sama u kući. Kći je bila dobra žena, udata za nekoga kovača sa kojim je lepo živela, ali su bili prepuni dece. Zato stari uzeše k sebi devojčicu. Za večerom Naum ispriča Frosini sve svoje dnevne doživljaje, samo izostavi ona dva nastupa slabosti što ga na putu obuzeše. Ona ga je nudila jelom, kao obično, i sipala mu vino, a on je mnogo manje jeo nego obično, a pio više. Dok je Naum pričao sve što je bilo na građevini i šta će biti sa njegovim velikim preduzećem, Frosina ga je krišom i zabrinuto posmatrala. Njegove duboko upale oči behu zažarene, a lice žuto kao nikada pre. Najzad reče ona. Kako znaš, ali na tvome mestu ja ne bih uzimala toliku brigu i toliki posao. Nisi ti više za to. Šta, nisam ja više za to? Viknu majstor namračen i udari pesnicom u sto tako da mala Smilja vrisnu od straha. Šta meni fali, kaži mi. Ja se osjećam bolje nego kakav mladić ili hoćeš da rekneš da sam pošašavio? Jedva ga smiri Frosina. Znala je kako je naprasit, ali ne zapamti da ga je videla u takom nastupu besnila. Sutradan, majstor se probudi ranije nego obično praznikom i sede na odru. Beše loman, neispavan, mutne glave, izmučen ružnim snovima. Frosina je uvek ustajala zorom i imala posla bilo u kuhinji, bilo u drugoj sobici gde im beše trpezarija i primaća, bilo u tremu. Ona bi svetačnoga dana spavao dokle sunce ne odskoči. Onda bi obukao svoje svetačko, narodno ruho i otišao na vilajetsko zborište na Dorćulu. Tu se na jednom roglju svečaničkom kupi velika gomila zidara, pekara, drvodelja i ostalih zanatlija iz vilajeta. Gotovo u svakom kvartu nalaze se taka njihova zborna mesta, jer njih u Beogradu živi oko 4000. Ako je ikada majstor Naumu bilo do toga da se nađe na skupu, beše mu toga jutra na Tominu nedelju. Slučajno Frosina uđe u ložnicu i zastade preneražena, videći kakav joj muž izgleda. Ti si Naume bolestan, zapita ga. Zlo mi je, potvrdi on. Usta su mi suha, trepere mi žile na grudima, hvata me jeza. A noć kakvu sam proveo da Bog sačuva. Stotinu sam se puta probudio, a čim oči zatvorim, eto mi pred oči onoga mladića što me je na putu prihvatio. Koga mladića? Prekida ga Frosina. Ko te je na putu prihvatio? Zašto teško meni? Pa čisto iznemogla, pusti se na stolicu. Muž je gledaše nekoliko trenutaka onim njegovim ukočenim pogledom. Toga puta domišljaše se nečemu, pa najposle odmahnu glavom i reče. A da, nisam ti to pričao. Ispričao je sve što znamo, pa dodade. Cele noći ne davaše mi mira taj mladić. Iskrsne svakoga časa i samo me pogleda onim velikim tužnim očima. Počnem trabunjati koješta, pa opet on. I sve tako, opet on. Ama šta hoće najposle od mene? Žena mu reče. Lezi na ome i pokri se ili ako hoćeš da te istrljam. Neću, nego mi donesi kafu i duvan. Hoću da se malo zagrejem iznutra i da popušim jednu, pa ću prileći. Ako Bog da, te zaspi malo, ustaću i otići. Rano je još. Frosina mu donese što je tražio. On poče istiha srkati i dimaniti. To je dugo trajalo. A kad i to prestade, ostadoše ćutke oboje,
on podvijenih nogu na odru gledajući ka prozoru, ona sedeći na stolici. Najposle, reče mu žena. De, čoveče, da te istrljam, ta znaš da ti to uvek dobro čini. Nešto drugo bih te ja molio, reče tihim glasom Naum. Glasom istinskim lećivim, kakvim se obraća u nevolji silnijim od sebe. A što? Zapita žena veoma iznenađena. On je gledaš onim pređašnjim pogledom, a razjapljenih usta. Istom pošto Frosina dva puta ponovi pitanje, Naum odgovori. Onaj broj carigradskog glasnika, znaš, u kojem ima ona priča o Hristu. Ona priča kako se Hristos javio u Rusiji, kako se javio onome majstoru Čizmaru. Bio mu je pomoćnik, a posle se izvidelo da je to bio Hristos, gospod naš. Kako Frosina ćutaše u nedoumici, on dodade. Dobra moja Frosino, jesi li sačuvala te novine? Čini mi se da jesam. Odgovori ona i podnimi se. Baš ti hvala. Eto vidiš, jutros me želja da još jednom čujem tu priču, pa ću lepo zaspati. Idi, nađi, mila moja. Žena izide, ali dugo ostade. Naum je bio nepismen, ali je redovno držao carigradski glasnik, a Frosina je umela čitati. Pored dece beše naučila. Za dugo vremena s mukom je sricala, pa poslednjih godina čitaše prilično. To im je bila jedina zabava više vrste kojom ispunjavahu praznične dane i zimnje večeri. Najposle Frosina unese neki stari broj carigradskog glasnika, sede na pređašnje mesto i započe čitati. Priča beše prosta, pristupačna i dečjoj pameti. Tu se veli. Bio tako majstor obućar, čovek dobar i pobožan i radiša neumoran, ali mu nije išlo dobro. S mukom je mogao hraniti sebe i svoje, ali nije roptao, nego se jednako Bogu molio i radio. Jednoga dana dođe mu u radionicu neki mladić, lep i skroman, prikaze se kao čizmarski radnik i zamoli majstora da ga primi kao pomoćnika. Majstor mu odgovori da on može poslu samo doleti, tako malo posla ima, a da ne može ni svoje hraniti. Istinu mu je rekao, ali ipak primi mladića u službu. Od toga dana pođe majstoru nabolje, sve nabolje, dokle najposle baš dočeka lepih dana. Posla je bilo dosta, poručbine navališe. Majstor razume da je s mladim pomoćnikom ušao blagoslov Božji, te ga poštovaše kao oca, a ljubljaše kao sina jedinoga i predobroga. Mladić se ne ponese, niti se inače izmeni, nego beše kao i prvog dana, krotak, radan, retke, ali mudre reči. I tako je sve išlo dok jednoga jutra ne uđe k njima neki besan gazda koji reče majstoru. Da mi sašiješ dobre čizme, najbolje od svih koje si u životu izradio, da mi mogu trajati 3 godine. Na to se pomoćnik nasmeja, a zbog toga bi krivo ne samo besnome gazdi, nego i majstoru koji, pošto ona iziđe, zapita mladića. Zašto se nasmeja? Zato što ovaj hoće obuću koja će dugo trajati, a on će sutra umreti. Tada majstor obuze strah i sutradan se ispuni što je pomoćnik prorekao, istoga dana nestade i njega. Onda majstor razume da je pomoćnik bio glavom Hristos. Kada Frosina dovrši priču i pogleda na muža, a on oborio glavu i suze mu teku kao 2 potočića. Brzo ustade i priđe mu, uzevši ga za vrele ruke. On joj reče. Eto, vidiš, Frosino, za morem, a smrt za vratom. Ona zausti nešto, ali on stište obema svojim vrelim rukama njenu ruku i nastavi. Eto, vidiš, to je bio on, ovaj naš, znaš, sinoćni. Bio je opet on, jest, grešan sam, sada ću da spava. I leže, a žena ga pokri. U podne, kad Frosina dođe da ga obiđe, nađe ga mrtva. Semering,
4. 6. 1907.